Bravo, kako lepo čiča. Pa jaz sem veliki dečko. Veliki dečko, jel da? Pa sem veliki dečko. Jaz sem veliki dečko. Ča? Pa če sta? Malo begaj. Dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Odi k meni, odi, odi, baš, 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 baš. Ti si, ti si, ti si. Beboline. Di ste bebaci? Ma nemaj, ma nemaj, ma nemaj.